sa nama, što su prijatelji našeg sela, naše regije. Sa nama je profesor Zoran Stevanović, narodni poslanik Aleksandar Ivanović Ćuta, narodni poslanik Goran Petković i Dragan Jelić. Ovo je sad, ne bi trebalo da ovo politički stup, tako što mi javih svima sam rekao da ovo neće da je politički stup, ali moram svima da vam kažem, verujem da vi to većina vas i zna. Ja sam dobro uključio od doma i kad su trebali da uđe, ja sam ušao. Sljedeći put kad sam trebao da uđe, brave su bile promenjene. Iz kog razloga, ja ne znam, stvarno, ali mi smo ušli, kako smo ušli. A izgleda da i na umu ga. Ništa, ovdje smo sad da kažemo naše probleme ljudima koji će da nas slušaju, koji će da nam pojasne šta mi u stvari smemo, šta ne smemo, šta možemo, šta ne možemo, šta je dobro, šta nije dobro u svemu ovome. Pa dajem reč sad njima, neka oni ljudi kažu šta imaju prvo, pa ćemo posle mi. Hvala. Ne treba mikro. Manje treba. Dobro, prvo hvala što ste se skupili. Ova moja ekipa, ovo je desno i ovo je ovdje levo, to je ekipa još sa Stare planine, istu muku smo mučili gore, kada su moknu vodu. Da grade ove mali hidroelektrane. Ovdje ima isti problem. Jel ima neko ovdje od ovih investitora koji kopaju ovdje po moje? Došlo neko, Rakić, Eurokop, pozvani su. Bilo bi lepo da su i oni ovdje pa da vas pogledaju u oči. Mi nismo došli nikome da sprečemo da radi ono što treba da se radi, ali po zakonu. Ok, trebaju šljunak, kamen za puteve, ali to ne znači da neko vas treba da ostavi bez vode, da presušuju bunari, da pobije sve živo što živi u Moravi. A to je ono što se dešava svuda po Srbiji. Dakle, ja nisam nekakav političar, ja sam iz šume, sa Stare planine i sa deponija i sa reka, da sam u Skupštinu. I jedina moja politička ambicija je da sačuvamo ovu Srbiju, da sačuvamo prirodu, šumu, vodu i vazduh i da ostanu ljudi na svojoj zemlji. To je jedino zbog čega sam ja ovde i 7 godina idem po Srbiji na ovakvim mestima i više volim da dođem u Binovo nego da sedim u krugu dvojke tamo i da pitam. To je moja priča. Dakle, znate s kim imate posla. Nadam se da ste me upoznali, neki smo me gledali, tako da toliko o tome. Sad vi treba kažete šta vas ovde muči. Mi smo se skupili ovde da sprečimo ovo što se dešava na Moravi, jer to je voda. 2/3 sveta skapava od žeđa, oni nama guraju reke u cevi, oni nama ovde drljaju po Moravi, napadnute su reke širom Srbije, napadnuto je sve živo. Toliko je sveopšti napad na sve što je zdravo u zemlji, na prirodu. Hoće kopaju rudnike, da raseljuju seljaka sa njiva. Znate sve. Ja nisam stručan. Ja sam došao iz naroda, a zato je ovde Zoran Stevanović, on je profesor, geolog, koji je sad bio na terenu, on ceo život ide po terenu i posao mu jeste da se bavi između ostalog zaštitom voda. Tako da ću ja njemu dati reč, a više bih volio da vi nešto pitate, da ja ovde mnogo ne pametujem, ne volim mnogo, osim kad pić pre mene nisu ovi drugi iz druge strane da su tu, ja bih volio svašta da im kažem, da stvari da nam odgovore šta to radi i po kom zakonu. Ako se ne bude poštovao zakon, onda ove zemlje neće ni biti kao što je nema i biti već opštu pobudu na sve strane, zato se ljudi i bune. Niko se ne buni zato što nema druga posla, nego ne možeš ti da upadneš nekome u njivu, ne možeš da upadneš nekome u reku, ne možeš da mu sečeš šumu, a da to radiš bez zakona zato što ti neko dao dozvolu. Nebitno ko sada ne navodi imena. Dakle, dok god je tako, bit će ovakvih skupova, ja samo želim da se ovo čuje za problem sela Vidovo, i zato smo i doveli ovdje televiziju, zato i ovo snimam uživo, da cela Srbija čuje da se ohrabri i drugi ljudi, ne može više ovako više ne ide. Ako ima neki pitanja posle da pričamo, kada više hvala da vi govorite, eto su vi kod mene, hvala vam puno. Dobar dan, dragi ljudi.
Ja ću pokušati isto, nadam se da me čuju i poslednji redovi, ako ne ovako... Pa imam, ok. Ajmo onda snimati. Hvala još jednom na pozivu. Ja sam profesor Zoran Stevanović, već su me predstavili, ali ja volim po nešto još da dodam, da bi ljudima malo približio to i da bude malo jasnije čime sam se bavio. Proveo sam celu karijeru, studirao sam geologiju na Rudarskom geološkom fakultetu, koji se dosta pominje u javnosti, ne u lepom svetlu, zbog rudarenja, zbog projekta Jadar i drugih problema sa kojima se susrećemo u Srbiji, koje sve utiču na zdravu životnu sredinu i prete životnoj sredini, uključujući vode. Posle studija sam ostao na fakultetu i proveo praktično celu karijeru, 40 godina, sad sam već u penziji 4 godine, ali posao je takav i prosto izazovi i sve ono čime se moramo da bavimo, traže od nas da se uključujemo i u projekte i u neke aktualna zbivanja, a mene u velikoj meri angažuju i međunarodni projekti, jer sam dobar deo karijere proveo i kao ekspert Ujedinjenih nacija, radeći po državama i teritorijama gde su vode blago, gde ih ima jako malo. I evo, baš sam sa kolegama ovde razmenio neka moja iskustva na tu temu. Zalažu se neki, govore da je Srbija siromašna vodom. Nije Srbija siromašna vodom, moramo da se poredimo kao što nekad poredimo bogatstva ljudi prema tome ko kakvu kuću ima, kakva kola ima i oni koji idu peške. Evo, otprilike ja sam u većini radio zemalja da se idu peške, da nema kola, gde je svaka kap vode toliko dragocena da ljudi prelaze ponekad i 10 kilometara i žene posebno i mala deca da donesu dnevnu potrebu vode za snabdevanje domaćinstva, za kuvanje i eventualno hranu. Tako da ja ne mogu da zastupam teoriju da je Srbija siromašna vodom, ja samo kažem da se Srbija mnogo bahati na svim poljima. To ne gledamo samo kad su u pitanju vode, nego i sve ovo što nam se dešava vezano za životnu sredinu i za ono što pokušava kroz neke velike projekte, megalomanske, Beograda na vodi ili nekih delova pruga, da zamaskira, da sve ono iza toga što nam se dešava nije dobro i da moramo mnogo da promenimo da bi krenuli u neke tako bolji život ili da bar saniramo posljedice nečega što nam se od prirode daje i dešava. To što nam priroda danas isporučuje je daleko od onoga što sam evo ja kao klinac kad pre nekih 50 godina imao u kontaktu sa prirodom. Dedini bunari više nisu sa tom vodom koja je bila. Srbija u ovom veku, dakle za ovih 25 godina, ovo će biti 9. godina koja će biti proglašena zvanično sušnom godinom i to u pogledu meteorološke, dakle kiše, i hidrološke, dakle količina vode u vodotokova. Znači 9. Znači kad podelimo to je svaka treća statistički, matematički. Dakle, jasno je svakom da smo sada suočeni sa time da se globalna klima menja i da ćemo imati realno sve veće probleme sa vodom i da to što možemo da kažemo da još uvijek nismo siromašni ne znači da naša deca i deca naše dece neće imati mnogo veće probleme nego što ih imamo danas. Ako se ne budemo pripremili za to vreme i ako danas upropastimo ono što imamo, povratka će teško biti na ovo stanje. Vas ovdje zvuči kao i dobar deo stanovnika Srbije koji žive uz reke, problem očigledno iskopavanja šljunka, remećenja režima vodotokova, dakle prirodnog proticaja koji se odvija uz reke. I ja bih želeo da ovaj nastavak, kako je već to kolega Jovanović istakao, da vi govorite ovde šta su ti konkretni problemi. Ja mogu da ih nasluštim, naznačim, ja sam pokušao da ovde na bazi ovoga lokaliteta vašeg vidovu i položaja katastarske parcele za koju je izdata dozvola, to je neka parcela 1188 koja hvata vodotok Velike Morave i njegov priobalje, da pokušam da rekonstruišem i da čak sam izvodio i ovdje parcele
koje idu u pravcu Velike Morave, većina njih ima one prve početno brojene 2288, dakle postavljamo među vama ima vlasnika tih parcela i mene će zanimati da li su ovde između ostalo narušeni ti odnosi koji se tiču imovinsko-pravnih elementa. Da li je to režim reka time što njome ima manje ribe i vrsta ribe koje su one koje su nekade, ili je problem spuštanje u ovom vašem pravilju. Moram da imam neku predstavu od tome koji su sve problemi sa kojima ciljima samo od kiše su i pojavnim izvorima ili, kao što je slučaj da uz velike reke i priobalne reka se te vode infiltriraju, uđu u podzemlje i da tamo prečišćene mogu da se koriste skoro bez ikakvog tretmana. Srbija takvih voda i takvo korišćenje voda ima za oko 70-75% stanovništva. Znači, kad bi gledali opet statistički, svaki 3 od 4 stanovnika Srbije koristi vodu iz podzemlja. Ta voda je daleko kvalitetnija. Ome toga zahvalimo. Zahvalimo generacijama koje su posle rata činile ogromne napore da veliki i veći gradovi i nasilja opravo vodom. I kad govorimo o tome da je Srbija napredna zemlja, ovo je jedan podatak. Naši dedovi i očevi od Drugog svjetskog rata samo 10% njih, uključujući Beograd, su imali vodu na česme u stanovi. Samo 10%, svaki 10%. Posle rata počeli jedan, ali ove druge dva izvina se nekako bile naše, sad su međunarodne reke, Dunav je uvek međunarodna i Dunavom protiče daleko veća količina vode nego što je slučaj sa Velikom Moravom. Taj jedan turizam koji daje jednu celu trećinu prihoda onoga GDP-a, tako zvanog nacionalnog dohotka, zavisi od tog turizma. Ako to unište, bit će to samo uništenje i onoga od čega tamo ljudi najviše žive i prihoduju. Dakle, pitanje kopanja šljunka može postupno da se postavlja. Ovde pod kišobranom ili pod zakonom, tako reći, idejom i konceptom koji mora da postoji, a to je omogućavanje rečnog korita. Dakle, omogućavanje normalnog protoka, jer reka uvek nosi iz gornjih delova sediment sa sobom i staložava, da se ne bi razlivale i se sprečile poplave, korito mora da se održava. Ali to održavanje korita je jedna stvar, a druga je stvar kada zbog nedostatka inspekcije ili zbog nepridržavanja izdate dozvole, onda ta kompanija počne da širi svoj biznis, zakata šljunak i sa leve i sa druge obale, kopa po tnu tamo gde se njoj čini najpodesnije i na taj način uništava ono što bi moralo da bude zaštićeno. Da ja završim kao hidrogeolog, gde god mogu, ja promovišem da se sa šljunkarenjem tog tipa, komercijalno, koje se odvija duž celog toka Velike Morave, pa i zapadne, i južne, i Drine, i naših svih vodnih tokova, potpuno prekine i da se zabrane. To država treba da radi. Država treba da formira svoju agenciju koja će uz pomoć svoje mehanizacije da samo uklanja ono što sprečava normalan protok. Da se te takve dozvole komercijalno ne izdaje. To je moj koncept, znači da on neko prođe, da će biti prihvaćen. Ja ću se za to uvijek zalagati. Dakle, ono što ostaje kao posljedica iz tih komercijalnih ugovora, to je zapravo izbog nedostatka inspekcije koja to kontroliše, to je nešto što će ostavljati trajne posljedice. A mi na Velikoj Moravi, nizvodnije od vas imamo izvodišta Brza, koja snabdeva veći deo Kragujevca, a Kragujevac ima ogroman problem sa kvalitetom vode u onoj druži tamo gde zaista procesi koji se pojavljaju sve više utiču na poboljšanje kvaliteta. Pa imamo Trnovče koje snabdeva Veliku Planu i Smederevsku Palanku, pa nizvodnije imamo Sluč koji snabdeva Požarevac, pa imamo dole Godovi koji snabdeva Smederevo. Dakle, Paraćinci, vi i komšije vaše u Paraćinu su, zahvaljujući izvorištima na Svete Petke, uspeli za Paraćinu Ćupriju da amortizuju tu obavezu da budu uz Veliku Moravu, jer se i grad razvio, pa nije ni lako formirati izvorište u sred grada, znači zbog zagađivanja i slično.
Ali ovi drugi gradovi u velikoj meri zavise i zavisiš i dalje od Velike Morave i tog priobalja i tih podzemnih voda. Dakle, to je nešto s čime u budućnosti treba da se borimo i da se zalažemo da takve stvari ili minimiziramo ili da ih potpuno ukinemo. Eto, to je neki moj koncept, da kažem, ja kao stručnjak iz ove oblasti koja se bavi podzemnim vodama, ću se zalagati tamo da bude kraj prilike da to govorim i da nam to utiče. Tako, hvala vam, ja bih onda, ne znam da li će opet drugi moj kolega nešto sveći da kaže. Reći na obranu, da vi onda postavljate nama pitanja, da mi iskažemo svoje iskustva i da onda mi malo njih zajedno o njima promislimo i da to razgovaramo. Mi ne možemo svakako da iznenimo situaciju na terenu, nije nam to ni zadatak, ali možda možemo nekim savjetom da pomogu da vi ostanete na nekom pravcu koji ne bi polako pobeđivali svoje uz vaše živote. Mi ovde imamo više problema sa njima, znači svi ovi što kopaju, a najviše imamo problem lično mi iz Donjih Vidova sa Rakićem. Prvi problem nam je što pretovara kamione, polomio nam već put, oni su nešto popravili, ako da stavi dalje ovako, on će da polomi ovaj nova. Oni su popravili ovo, ali on malo se zabunio. Druga stvar, ne stavlja se rad na šunak, baš pumbu razbor šotre šajnu, nikom ništa. Treća stvar, imamo jedan deo gde nije asfaltiran put, tu se diže prašina, ne prska ulicu, tu ljudi ne mogu da prosto vežbe u suši, jer to sve u prašinu. Imamo problem što kopaju što je vodostaj ovaj voltarski selo. Mi pobijamo cev i nekad smo imali na 6 metara vode, sad je već tu otišlo 9-10 metara. Mali agregati, to je stomos motori, ljudi ovde razumeju, oni vuku do 9 metara, posle toga ne mogu da izvuču vodu, ne mogu čim da polevamo, već je do 12. Čim ode ta voda, mi neće da imamo čim da polevamo bašte i ovo. To su glavni problemi, što bi ja rekao. Sad ima ribolovci to bolje znaju, čuo sam i sa ribom je problem mrest i šta je već, ja to ne razumem da se tako. Htjelo bih da se prvo ekstremno zahvalim zato što ste došli u naše selo da nam pomognete, da nam izađete u susret. Koliko god da nam pomognete, hvala vam što ste došli i što ste izrazili želju da želite da nam pomognete na neki način. Što se tiče ovog problema koji imamo, to je evidentan problem. Ovaj čovjek unazad 10 godina, pričamo o Rakiću, jasno i glasno, bez skrivanja, je polomio prvo naše pute, 5 km ovog asfalta je razorio jer je jednostavno pretovara kamione. Mi smo zaustavljali njega, nismo mi baš sedeli skrštenih ruku. Međutim, znate šta, dođe policija i pita nas ko je vođa. Pazi, nas policija pita što branimo da nam neko slovi put ko je vođa, koliko smo mi ovce pa nam treba vođa. Ja kažem, nema ovde vođe, mi nismo došli ovde nikog da ubijemo, mi smo došli samo da štitimo da čovjek ne može da 5 osovina, da vozi 70 tona, kada je 6 tona osovinskog opterećenja na putu, piše znakom. Posle toga policija dođe, zaustavlja freze po Donje Vidovo, bicikliste, zaustavlja pijene ljude, traži lične karte. Zato što smo to radili. Znači, jednostavno, on se čovjek bahato ponaša. Izuzetno bahato. Bahato se ponaša i što se tiče brane, samo da vam kažem. Donje Vidovo je bilo plavno selo, sve do 70. godina. Znači, svake godine je po 2 puta izlazila poplava od Morave. Ovim nasipom, mi je zovemo brana, inače je nasip, je rešen taj slučaj. On je kamionima presekao taj nasip i tu gde je presekao nastavio šunak. Kada bi se desila 2014. godina, ne daj Bože, mi je bili pod vodom. Donji Vidovo. Treća stvar, nekontrolisano kopa pesak, rovari, možda je to sad i zbog ove suše, međutim, do prošle godine mi nismo imali evidentan problem sa vodom. Ove godine je 80% bunara i cevi u selu, koji su bili otprilike na 6-7 metara dubine, gde je bilo vode u izobilju, nestala voda. Ljudi misle, nama će da nestane voda. Mi se bavimo portarstvom, nama je voda život.
I kada nam bude i na većim dubinama, a već je posjećala i na 7-8 metara kako koja cev, u zavisnosti od predela, zavisnosti od terena, da nestaju vode. Nama će skroz da nestanu vode i onda je kraj. Onda će Vidovo kao najplodnije selo da postane pustinja. A to je naš problem. Hvala vama što ste došli da nam pomognete. Mi prvenstveno treba da se pobunimo protiv toga. To je zavisni budućnost naše dece, naših unučića. Zavisi budućnosti Srbije, mi hranimo jedan veliki grad. Ovdje vidimo pomoć i hranimo jedan veliki grad. Zavisi Srbija od toga. I Srbija cijela i ministarstvo treba to da zabrani. Jer ovdje nije naš atar je oko 1100 hektara. Nastavljajući se na ostala sela je 2000 hektara, Potočki atar, susedno selo, Striški atar i Gornjevidovački. Znači Donje Vidovo obrađuje 2000 hektara. Najplodnije zemlja, ostaćemo bez toga, dobit ćemo prinose tonu po hektaru, kao ove godine ko nije polevao. A ako nestanu vode, onda nećemo imati odakle da polevamo. Ljudi, to je kraj ovdje. Onda bukvalno možemo samo se raseliti. Jer ovdje većina ljudi žive od poljoprivrede i od povrtarstva. Gde je polevanje nužno, znači svakodnevno. Svakodnevno polevanje nužno. I ja stvarno, ovo stvarno predstavlja problem. Ovo više nije sada ni na nikakvoj drugačijoj bazi. Ovo stvarno nama predstavlja problem za našu egzistenciju. I ja vas pitam i molim da nam pomognete na koji način to možemo da zaustavimo i na koji način to možemo da usporimo, na bilo koji način da zaustavimo. Mi smo pokušali, ništa nismo mogli da uradimo. I jednostavno, posle toga su, kažem vam, došla policija i ovde ljude sa biciklom sretali, tražili ličnu kartu, čovjek pošao na njivom, tražili ličnu kartu. Koja je lična karta, čovjek ne izgubio njivu ličnu kartu, kada orem ličnu kartu. Kažnjavali ljudi zbog lične karte. Terali ljudi, pešake, bicikliste da duvaju u balon na alkotest. Znači, bukvalno su nas maltretirali iz razloga što smo njega hteli da zaustavimo. Eto, hvala. Goran, idi pomeri auto. Taj Goran Rakić, Zoran Rakić, nije on jedini. Ja se takvih nagledao po Srbiji, dođu tako, otimaju vodu. Po kom zakonu, dala mi Zorana Mihajlović dozvolu? Da li mi dozvolu ovi vodoprivrede? Ja sam o tom Vidovo pomenuo u Skupštini sad poslednji put i ovaj problem. Znači, taj se odmah javio čim ga je prvi put Sale pomenuo i došla N1, bitno da se on vidi. Svaki ima taj koji ovde vas ostavlja bez vode, a sebi gura milijone u džepove, ima i prezime. I to nikad ne bi mogao da radi da ovde postoji država. I kako se to rešava? Ili tako što se spreči, ko što mi radili na x mesta, pa stanemo pred bager, pa kom opanci, kom ovojci. Ja sam juče došao iz pritvora. Zvali me na saslušanje, tamo na Savskom nasipu u Beogradu, drljaju po onom nasipu, čoveče, to služi kad dođe Velika Sava, da spase ljude koji žive tu na Novom Beogradu i prepodavi bre vode. Oni zapali tamo neki kriminalci isto koji polukriminalac, imaju splavove, treba im voda, buši Savski nasip, treba im struja, isto i ovde. 2014. je bila poplava. Igraju se s ljudskim životima, vas kažnjavaju zato što tražite šta? Imate vodu. Dakle, to se rešava na neki drugi način, globalno, i zato je ovolika pobuna po Srbiji. Ne možeš ti sebi da dovedeš koje kakve, da zarađujete milijarde, ljude ostavljaš bez vode. To se rešava i tako se pokupimo svi, jedan dan, i odemo tamo. Ja sam upao sa ovim ljudima pre nedelju dana kad smo bili, u taj CNN. I odmah su se pojavili ovakvi. Zabranjen pristup, stvarno, zabranjen pristup, ok. Za početak da cela Srbija čuje probleme Donjeg Vidova. Da čuje za ljude iz Donjeg Vidova. I da čuje ko pravi problem ovde, ko ljude ostavlja bez vode. I bez njiva, i bez hrane. Taj ima ime i prezime, zove se Zoran Rakić. I sad ako on ovo sluša, ja mu sad kažem, Zorane Rakiću, znači da cela Srbija, pa ti vidi šta ćeš da radiš. Za to se odgovara. Jer ovo što se radi je zločin nad ljudima i nad prirodom, ako ne postoji zakon u ovoj zemlji, ili ako postoji, a on se ne sprovodi, on se postavlja pitanja ko će da ga sprovodi, morat će građan. I mi sad tu živimo, tu gde živimo, to se rešava, znamo kako, na ulici, zato pobuna, između ostalog, zato što se ljudi ostaju bez vode. Zato što je nekom palo na pamet da srpskog seljaka,
proteruje sa njive, da bi doveo nekakav Rio Tinto, se s njim dogovorio da sebi smakuju milijarde u džepove. To narod više neće da trpi. Ja ne znam šta više da vam kažem, možemo sledeći put da se skupimo u većem broju i da odemo kod tog Rakića. Ja ću njime prvi put. Neka sada izađi, neka kaže kakve je probleme imao. Neka izađi, neka svima ovde kaže sa čime se susretao. Slobodno, neka kaže javno da čuju. Neka kaže. Svi da čuju. Neka kaže. Nema čutanja, ja sam čuta, ali neću da čutam. Mi čutimo zato što se Ministar, hvala ti što si ovo rekla, pomenula. Kako se zove, ja sam, šta znam, meni su pretili svakog dana, imam i anonimne pozive sa skrivenih brojeva i ponude mita i svašta nešto je tu bilo. Borba mora da se nastavi. Hvala vam. Hvala vam. I vidim da niste sad. Prvo, hvala što ste došli. Ja sam Miki Perić, odbornik sam u Skupštini, a da ovo nije politički skup, ali pošto nam je tu gospodin Ćuta poslanik, pitao bih ga koja je odgovornost opštinskih vlasti za sve ovo što se dešava ovdje. I da nam poveže to što se dešava i takav bahatluk, a oni su bahati na sve strane, sa konkretnom bahatošću gospodina koga ste naveli i da povežete, eto, to je moje pitanje za vas. Koja je odgovornost opštinskih vlasti za to? Hvala je to pitanje. Da je ovo predsjednik opštine, on bi trebao da bude danas ovdje. Trebao da bude ovdje danas sa vama. Taj predsjednik opštine. Jer ovo je njegova kuća. On vodi ovo opštinu, želio svojeg ovo samo. A gde je predsjednik opštine? I neće biti prvi put da ja zovem opštinu i da idem u opštinu i da upadam. Zvao sam ove inspektorke tamo. Kako se zove? Jasmina, Biljana, Jasna. Jasna, te inspektorke iz vodoprivrede. Ne smiju da pisnu. Ti zoveš šta je bilo, po kom zakonu samo rade to što radi. Oni se plaše. Zato što iza stoji neko ko dođe tako ljudima, ko se pobuni, dođe i preti. Ako mi se nastave da preti, imat će to što imaju već na ulici. S tim mora se završi, s tim mora se prekine, ako želimo da imamo vodu. I samo od vas zavisi, sve što mogu da vam kažem o tebi, ja se izvinjam, zaboravim se kako se zoveš, sledeći put pravo kod Rakića, možda kažemo sledeće nedelje, nije bitno. Zvali su nas sa Drine kad su videli ovo što se dešava u videu. Ljudi sa Drine. Tamo se kopa, isto drlja se po Drini, samo tako, jedna ona kašika, ne znam koliko je to, 50 evra. On uzima sa jednom kašikom 50 evra, vas ostavlja bez vode i bez poljoprivrede. Pa vidi, batice, to može negde drugde da radiš, a ne u Srbiji. S tim mora da se prekine. Tako, ako hoćete, nikakav problem, napravimo skup, napravimo protest i zapucamo, neće nam biti prvi put. Mnogo je takvih scena bilo za ovih 7 godina, odemo u nagradilište. Pozovemo televizije, pa lepo ti izađi pa objasni Srbiji, da vide ljudi ko si, šta si. Već je on bio pa je počeo da muca, najnjedan. Čita onu dozvolu, on kaže, pa nemaš prava to da radiš. Pa ne znam, nisam znao, stvarno. Znaju oni vrlo dobro što rade i oni koji su iznad njih, tako da ako hoćete, a moramo, nema drugo, lepo se zberemo sledeći put i pravo tamo na gradilište. To je moj predlog. Pozovemo i predsjednika opštine, odemo ispred opštine. Pozovemo sve koji su odgovorni da se postupa po zakonu. Opština, vodoprivreda u Beogradu, ja sam već zvao, na sva zvona da se čuje pred za video koji problem je o video. Eto, to je moj predlog. Izvini. Poštovanje, ja sam Nikola Matić, ja sam iz Paraćina, nisam Vidovac, ali sam ja Moravac, što znači da sam i Vidovac. Odrasao sam pored Morava u Čepoju, to je 5 km odavde nizvodno. Prvo, mi nemamo predsjednika opštine, mi imamo lutku na koncu. Znači, to je tako. Drugo, da biste shvatili kakvog čoveka to koji vodi taj kop, a to može ima i muče da vodi, jer su postavili to da taj privatnik to vodi, taj je strujom tukao ribu prošle godine i uhvaćen je i osuđen je 50.000 dinara. Znači, taj čovek nema pojma šta znači Velika Morava i šta znači Velika Morava koja valja kosovske junake. Znači, taj pojma nema koje je to nacionalno blago i šta je to. Meni se plače kad ja vidim moju Moravu takvu kakvu jeste, a
jer će doći moje dete i reći, putovaće i reći Slovenija, mnogo lepša zemlja, idem ja tato tamo da živim. To je znači etničko čišćenje Srba, nas svih se radi na prostoru kad ti obezvrede ono što imaš tvoje nacionalno, najvažnije. Zato su dopustili inspektori da bude prvo deponija, a onda kad je deponija sklone tu deponiju pa kopaju. Znači, ubijaju nas po svim to što ste vi ste niko i ništa. Vi imate najboljeg tenisera, vi imate Pupina Teslu, ali ste niko i ništa. Znači, vi ste jedna običan talog, svi su vredniji od nas, svi su bolji od nas, sad će doći ganci da nam osveže krv. Znači, to je jedan mnogo širi poduhvat od tog Rakića. Ono što hoću da kažem, da mi imamo ovde suštinski problem. Ljudi nisu svesni šta se nama radi. I mi moramo da radimo, da dižemo svest ljudima, da kažemo, brate, prijatelji. Mi iz vidova imamo pre neku godinu više naše dece pošlo u Švajcarsku u prvom razredu nego u vidovu. Mi imamo suštinski problem gde nas satiruju i uništavaju. Zato je preko potrebno da ljudima pričamo, da nakon ovoga, šta će moje dete kad nema gde da se okupa? Ja sam bio na Rezavu, ja vodim moje dete na Rezavu. Ne pričamo o poljoprivredi, to mislim je svakom jasno, to nema dalje, jer oni nama uvoze beli luk, oni nama uništavaju pčelarstvo, oni nama uništavaju sve živo. To mislim, to je toliko izlišno pričati o poljoprivredi, ovi ljudi od toga žive, ovi mučenici koji su ostali, mučenici. Tako da je preko potrebno da ljudima dignemo svest da kad se uništi jednom za svakda ta morala koja je nacionalni simbol, nema više Srba. Dunav nije nacionalni simbol. Velika Morava je nacionalni simbol koji bi morao da bude poput one Morave dali u Češkoj, Slovačkoj, gde je već, koja je simbol, oličenje čistote jedne nacije. A mi smo dozvolili da naša Morava bude naša bruka. Paraćin ima 170 divljih deponija. Mi smo dozvolili sa najlepšom prirodom koja postoji u Evropi možda i ne znam ja, u svetu, mi budemo deponija. Tako da je ovo revolucija svesti i savesti. Ko ne shvata istorijski momentum gde se nalazimo, mogućnost da nešto promenimo. Tog Rakića treba opismeniti ili ga uhapsiti, ja sam još za neku treću metodu. Ali ili ga uhapsiti ili ga opismeniti, rečemo čoveče, 40% toga što mora da se kopa, ali zna se kako se kopa, 40% toga mora da se vrati tu, da se to revitalizuje, da se to osposobi. Mi imamo problem u Čepoju, čovek je zatrpao mrestilište i zimovnik i nikom ništa. Prijavljivali smo, nikom ništa. Deponija je svud okolo. Ko je dozvolio deponiju da bude? Su to došli Kinezi i Turci? Koji je to strani faktor? Znači, to je jedno skrnavljenje nas kao naše srži, jer nećete naći pesmu ni jedno po kosovskom ciklusu gde nema velike Morave ili Morave. Nećete naći u Prvom svetskom ratu Moravička divizija. Znači, to je naš nacionalni simbol. Ako to pustimo, to je veći nacionalni simbol i stariji od zastave. To je stariji simbol od zastave. Ako to pustimo, to je kraj s ovim narodom, na tom kraju se radi. Tako da, mislim da ako ovo ne uspemo oko ovoga da se ujedinimo, onda stvarno ne možemo da se ujedinimo oko bilo čega. Hvala vam. Trebam da kažem, sam imamo ovde predsjednika jedne investitore, ili kako već se to zove, ja nisam toliko stručan, ne znam kako se zove, postavljalo se pitanje zbog čega kod njega nismo išli Juga Kop, svi znaju, postavljalo se pitanje zbog čega kod njega nije išlo Ćuta, nismo išli svi mi, a nismo išli zato što čovjek ne drlja po reci. Radi ta separacija, ja sam dete bio kad je ta separacija počela. I nikad ga nisam vidio u ovdje. Nikad. Znači, kod njega nismo bili, znači nije on čovjek, oni su posle pričali kako on njih prijavljivo. Ne, nije on njih prijavljivo niko, ja sam snimao, ja sam slikao, 99% sam ja slikao, ima koji su mi ljudi tu slali slike, neću da pominjem ovdje sad, nebitno je, i snimke, nisu oni niko prijavljivali, ja sam prijavljivao. Gde god vidite da neko drlja projekcije, skoricu reku, mobilni telefoni snimi, onaj sejf koji smo dobili, što smo mi snimili, odmah me je zvao neki tip ili prvi put da mi kaže da malo spustim loptu, jer taj sje nema. To su neki fini momci koji rade sve po zakonu. A kad rade sve po zakonu, što ne dođu ovdje,
pokažu dozvolu, tim pre, ako rade po zakonu, što ste krivi. Dakle, kogod prođe moral i vidi bager, snimite da cela Srbija vidi te ljude, da se zna ko su imena i prezimena i kako se zovu firme, od toga se najviše plaše, jer do sad su bili nevidljivi, radili su šta su hteli, kad se narod digne, ja to pričam na Staroj planini, digla se cela planina. Mi smo oterali onu Gaman, ko su htjeli sve reke da poguraju u celi, da se ostaje bez vode. I svi su jer govorili, borite se, znate protiv koga Ćuto, protiv vetrenjača, tako stoji, pa šta me briga ko stoji za toga? Mene tuži Nikola Petrović, kum Aleksandar Vučića. 3 tužbe podao protiv mene. Razbupali su im cevi gore na jednoj reci u Rakiti. Taj me tuži za 350.000 evra, što je 2 miliona evra sebi stavio u džep da ostavi ljude bez vode. Tako smo se 5 godina mlatili sa najvećim ološom, sa kriminalcima, samo tako, bilo je svega gore na Staroj, ali smo uspeli, rekli i dalje tekli. Da vam kažem da je moguće. Ako ste sad vi ovde koliko vas ima, sperete, pa kad dođeš toliko ljudi, nema te sile koja možda zaustavi, da spreči, to jest da ne zaustavi Rakića da drlja po reci. Taj se plaši. Njemu su te milijarde i milioni koji zarađuju bitnije od svega i od vaših života i od morave. Taj nema milosti. Njemu su pare popile mozak kao i onome koliko mu daje te dozvole, kao neko vodi u državu. Za milijarde će prodati sve i što reče, ja sam zaboravio dečko, svaka ti čast što si rekao. Dakle, mi prisustimo našem nestanku. Možda zamisli neko Paraće, Vidovo, bilo koje mesto u Srbiji za 50 godina. Mi ćemo nestati. Kad nestanu ljudi, na red dolaze reke, dolaze šume, dolaze njive, dolazi čerupanje, po principu ko šta dohvati. Kad nema ko da brani, nema ko da brani ni sve te prirodne naša blaga. Zato ajde se skupimo sledeći put, lako ovde meni ja vama da pričam i super što su svi ovde skupili, ajde sledeći put kad se budemo dogovorili pravac kod Rakića, to mu najavi. Preko odemo kod predsjednika opštine, da ga pitamo šta se radi u tvojoj kući, što to dozvoljavaš. Pa kod Rakića, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo dalje da radimo. Pa onda lepo kod ministarke, ja sam i njoj slao, nepostojeća ministarka ekologije, Sara Pavko. Još jedna preparirana koja misli da može tako da sedi dok se uništavaju reke, šume i vazduh i zemlje. I ona tu da brani, ona je tu da omogući kriminalcima da se bogate i samo se o tome radi. To isto važi za ove koji vode vodoprivredu, dakle nama državu vode oni koji su ovu zemlju prodali. To je baš briga ko će ovde sutra da živi. Tako da sve to nama poznato, kažem ja sam više za dela nego za reči. Sledeći put se nadam kad se budemo videli, lepo se vidimo ovde, krenemo, da ćemo u centru Paraćina, pa lepo posetimo Rakića, pa posetimo CNN, pa posetimo Eurokop i lepo im najavimo, dovedemo sve televizije, pa nek dođu da kažu šta to rade ako rade po zakonu. Eto, toliko. Ima još neko da pita nešto, da kaže, da ga muči. Jedno pitanje za profesora. Da, profesor, prvo hvala vam na izlaganju. Da li ste do sada bili u situaciji da se nađete da građani poput nas su u stanju da skupe neke stručne ljude, da obave neko nezavisno istraživanje i da pokrenu pravni postupak u odbrani? Da li ste imali takvo iskustvo, da li znate šta bismo inače mogli da uradimo po tom pitanju? Odakle da krenemo? Mislimo svi da je verovatno najbolji način da imamo nešto zvanično i formalno poput pravnog postupka, ali pretpostavljam da su nam za to potrebni neki tehnički podaci koji dolaze od stručnjaka poput vas. Šta biste nam savjetovali da uradimo po tom pitanju? Hvala. Hvala ti puno, ja upravo ovo tvoje pitanje promišljam u sebi od kada smo počeli da dajemo reč vama. Znači šta bi ja vas savjetovao u kom pravcu da se moje stvari dalje radi. Ovde smo pominjali dakle neku tehničku ekspertizu. Pretpostavljam mora neko da vam uradi na osnovu svih papira koje bi dobio od izdatih dozvola, od izdatih nalaza i ja baš ovo što sam već dobio od kolege Ivanovića sam pogledao i odmah postavio pitanje. Ovde sam dobio informaciju da je ministarstvo preduzelo korake i u smislu da je obavljen inspekcijski nadzor. Osnovna stvar, pitao sam, možemo da vidimo te inspekcijske
inspekcijski nadzor, ja ne znam ko je tačno podneo taj zahtev, ali to bi bio osnov da mi stručnjaci pomognemo vama da napišemo svoje mišljenje vezano za nalaze tog inspekcijskog nadzora i da vidimo da li su oni pokrenuli postupak zabrane daljeg rada kompanije zbog tih uslova, dalje, da li su oni izvršili ono što je njihov zadatak, da li oni znaju koja količina materijala izvađena iz reke, to je moje pitanje. Šta je bila dozvola, šta je praksa na terenu? Gde su nalazi vodoprivredne inspekcije, da ih građani vide, oni koji su podneli zahtev? Briga mene što je konstatovano da je pokrenut postupak. Da vidimo postupak. Znate, to bi meni kao stručnom licu bilo neophodno da uporedim dokumente i da vidim šta je izdato kao dosad. Da takođe izvršimo, sad to bi moglo uz pomoć vašu, da imamo tačno premere toga gde je šta koliko izvađeno. Ja ću vam navesti primer kako smo u Crnoj Gori delovali i uz pomoć promene vlasti uspeli tamo posle 3 ili 4 godine da stanemo na put da se bar ono što je iskopano dalje ne kopa, ono što je iskopano da se polako ne ili vrati u reku ili da se ukloni. Šta je bila poenta? Dakle, tamo država nije htela da vrši inspekciju, upravo ko ovde zaustavljaju građane pa i njima pišu neke prijave ili slično, tamo nisu hteli da im izađu u susret, ili su izlazili tako da konstatuju da, radi se to, ali nestane u fiokama sve. Znate, ovde mora da se vidi evidencija šta je. I mi smo onda uzeli i uporedili, postoji to ljudi koji se radi Google Earth, ne znam da ste čuli, svako od vas vjerovatno ili oni koji imaju kompjutere su videli fotografije terena kako izgleda pre 15-20 godina, 5 godina, 2 godine danas. Mi smo iz toga zaključili da je u priobalju Morače izvađeno oko 7 miliona kubika šljunka. 7 miliona na tržištu nije moglo da vredi manje od koliko? 70-80 miliona evra. Celo izvorište je, znači, ugroženo, koje se zadužila Crna Gora kod Svetske banke za 144 miliona evra da ga napravi, a onda imate samo uništavanje, takozvano, kao škorpion, sebe hoće da umode, pa isto država dozvoljava da se tamo izvlači šljunak, ugrožava izvorište i još daje nadoknadu kompanijama koje su radile izvlačenje šljunka. Ja ne znam, ja ovde, na primjer, ne znam to komercijalno kako izgleda taj postupak. Stvarno nisam u toj oblasti. Ja se bavim posledicama, da ne kažem tako, i uticajem na priobalje, ali razumem taj procese i mogao bi sigurno da izvršim neku pomoć u tom smislu da vam kažem izračunajte ovo, uradite ovo, vratite se onom, ali prvo što bi morao, to su tehnički uslovi koji su dati. Ovi tehnički uslovi koji su ovde dati, ja vam kažem odmah, ja ovo i garantujem da ovaj jedan niko ne poštuje. Šta bi ja radio kao građanin vaš? Kažem ovako, obezbediti stalni monitoring podzemnih voda. U delu prema reci Velikoj Moravi putem odgovarajućeg broja pjezometara, kao i merenje kvaliteta površinskih voda u skladu sa zakonom o vodama. Znate šta znači to? Prvo pitanje kompanije, gde su vam pjezometri? Pa ću vam objasniti šta su pjezometri. Ovo što vi imate kao pobijene bunare, je tako? To je slična stvar. Imate, znači, izbuše se i postave pjezometarske cevi u priobalju koje će da prate i daju tačnu evidenciju gde je kada nivo podzemnih voda u priobalju. Znači, vi meni kažete ovde moj bunar je opao 1,5 metar, to sam čuo, tako, ovo je opao ne znam koliko. Ja sam imao situaciju tamo u Crnoj Gori je opalo 3 metra ljudima u okolini. Bunari su svi presušili, onda su produbljivali bunari. Znate, ili su pobijali bušenje, to mnogo košta. Bušenje bunara neće niko da vam uradi bez 60-70 evra na tržištu po metru dušu, sa stavljanjem neke plastične ceve. Znači, vi treba da investirate i sad da bušite dublje. Toga u svetu ima jako puno. Bilo zbog prirodnih uslova, bilo zbog ovako narušenih uslova koji se uspostave vremena. Ali da bi se, znači, tehnički odgovorilo na ovo, da bi vi mogli da pokrećete dalje postupke pred ovim organima koji su za to nadležni, to su, tačno se zna, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, njena direkcija za vode, vodoprivredna inspekcija koja je ovde odgovorila na to pitanje, znači ona je dalo nalog da je pokrenulo i da je izvršilo inspekcijski nadzor i šta? I šta je s inspekcijskim nadzorom? Gde su vaši nalazi? Da mi to vidimo, da mi to uporedimo sa onim šta je bilo izdato kao zahtev i drugo, gde su sve ovi zahtevi
koje tačno kažu zabranjene eksploatacije ispod pote Talvega, kao i otvaranje Frejarske slobodne izmene. I to ne može da razumete, ali ja ne razumem. Znate šta je to? To znači da on ne sme nigde da zagrebe. Ja sve što sam prošao sad iz masi, kad sam vidio da je svuda skidana površina gore i da su ovakve depresije u onom reljefu, to ne sme da se radi. Time se zapravo lako prenosi zagađenje od svega onog što je pobacano šuta i onog čuda, prenosi se u podzemlje i okolinu. A da sam ja ovako kao lajk svedok kakvi treba da budu kukuruzi pored Morave i kakvi sad jesu, meni je to indikator da ovdje nešto nije u redu. Da ne dobija dovoljno vode iz priobalja, to priobalje od Velike Morave kao što je ranije bio slučaj. Nema tih više verovatnih poplavnih talasa, nema toga i nema hranjenja podzemlja koje je neophodno da bi vi iz tih bunara vaših nastavili da radite povrtarstvo, da radite navodnjavanje. Srbija je zemlja Bogom data što se tiče toga, ljudi, mi 4% u Srbiji samo poljoprivrednih površina navodnjava, veštački. I to vam nije dobro. U svetu ne možete 1 kilogram hrane da proizvedete ako iz podzemlja ne izvučete vodu i ne navodnjavate. I to je slučaj sa oko 50 do 60 zemalja u svetu od ukupno 200. Nema proizvodnje hrane, nema ničega. Ljudi zato migriraju. Znate, ovi talasi migranata, oni nisu zbog toga što im je tamo lepo, nego što nemaju osnovne uslove za život i pre svega nemaju vode. Znači, sad sam malo, naravno, profesorski skrenuo van teme, da mislim da sam ti dao konkretan odgovor. Pitanje je upravo takvo da bi mi se mogli da sa ovim stvarima nosimo, a da ne bude da pričamo priču i da bi imali dokaze, mi moramo da izvedemo neka istraživanja ili da uporedimo nešto sa nečim. Znači da vidimo dozvole, da vidimo inspekcijski nadzor, da se mi okrenemo na Google Earth, to bi vi sutra mogli uz malo informacije od nas, kada vam kažemo ljudi izmerite tu površinu, izađite na teren, izradite, vidite dubinu, vidite šta je izvađeno, vidite šta im je u dozvolama bilo zahtevano, ko je i kako nadoknadu platio za to i da li je platio, ili još dobijao novac od države za to što radi, dajte sve to da vidimo. Nemamo mi ništa protiv toga da ti ljudi, kad su podneli zahtev da dobiju taj posao i da to rade, pitanje je oni koji su odgovorni, koji su im te dozvole davali za mene. Ako je to tako. Druga stvar, ako oni nisu odstupali, kao što je pomenuo da jedna od kompanija ne odstupa od toga, nemojte tu kompaniju da stavljamo na stup srama. Nije ona jednaka kao ostale. Ako je neko zatvorio, a vidio sam sad ja, zatvoren prolaz za tu veliku vodu koja mora da spase naselje od poplavnog talasa, a kad naiđe, to je nedozvoljivo potpuno, to je nedopustivo, to treba snimiti i pokazati, to ne može da se radi. Znači ima stvari koje mogu da se rade pod kontrolom i nadzorom, ima stvari koje nije dozvoljeno da se radi, a takva dozvola nije ni izdana. Izvinjavam se ako opet kažem duža priča, ali možda vama pomogne da otprilike znate da to morate da vežete tačno to tehničke neke podatke, da budu argumenti i da onda ta inspekcija zna da im neko duva za petama i duva za vratom. Da zna tačno šta oni rade i da će sutra oni odgovarati ako ne rade po onome kakvi su propisi, poštovanje propisa. Ja bih samo jednu malu digresiju na vašu temu, pošto mi imamo s istim čovekom problem na Planini Bali. Vi ste bili odlično tamo i bilo je dosta petokolonaša i Kučića koji su došli, nisu SNS, ali su došli da u ime SNS-a opstojuju sve što može da se opstojuju. Taj čovek isto tamo kopa. Taj čovek ima zabevu. Zato što je neko uradio već nešto tipa ovako kao što ste vi sad posavjetovali. Taj čovek ima zabavenu od tipa juna ili jula 26. godine. Znači on može da kopa od 20, da, lepo ste me čuli. Znači on može da kopa do jula 26. godine. Ali će dotle mu preinačiti to šta već mislim, kadija te tuži, kadija te sudi. Ja sam više za Jovu Bakića, ja sam više za zmiju u čelo. Treba dokumentovati, poštujem čoveka, poštujem stav, izuzetno inteligentni dečko koji uvek priča prave stvari. Imamo vaše snimljeno to već sad, šta, prema tome ćemo se rukovoditi što se tiče na papiru, da eto, neka bude zapisano u svemiru, pošto to u tužilaštvu ili gde god već neće. Nebitno je, mislim, nebitno. Ubili su trudnicu u Novom Sadu, pa je nebitno. Ubili su dedu sa 2 mala unučeta, je nebitno. Da nisu studenti progledali, ni ja ne bi znao šta su oni tamo radili.
Mislim, iluzorno je pričati o bilo čemu, ali sam za to da jednom za svagda se izađe, kaže, prijatelju po imenu i prezimenu, po matičnom broju. To ne može zato što mi ne damo. Selo je uvek bilo jače od Svatova, pa će pobediti i ovog puta selo Svatova. Ako neko bude imao neki problem, da mu se preti, pošto su Saleta zvali, mene su zvali, ja sam navikao. Ako neko bude imao neki problem, ako ode na Moravu pa snimi, ili zato što je bio ovde, oni sve prate ovo što, oni vrlo dobro znaju šta se ovde, da nisu žabe zaključali vrati ovde. Da mi se javi, da cela Srbija zna ko je taj ko nastavlja i dalje da preti ljudima, ovde niko ne radi ništa protiv zakona, ovde se ljudi samo bore da ostanu u svom selu i da im ostane voda. Tako da slobodno javite mi se, ja takve u Skupštini ili na svakom mestu imenom i prezimenom da zna cela Srbija ko su ti veliki junaci koji prete, koji uništavaju ovde ljudima život. Ako bude bilo problema, moguće da će neko da zove. Gore kad smo bili iznad Lešća na Babama, pojavio se vi ga znate, neki Kojedinović. Taj me pratio i u Rakiti, taj me pratio gde god sam bio s nekim svojim batinašima. Pa nek dođu, nikakav problem, oni ko misle da sprečavaju život u Srbiji. Imaće pobunu opštu i to je ono što im govorim već 5 godina, imaćete sveopštu pobunu. Ne možete ovo da radite ljudima i da mislite da vas neće stići kazna. Ovo što se radi na Moravi je krivično delo i taj ko to radi treba zna da to krivično delo ne zastareva i da će dolazi vreme kad će morati da se robija. Zbog ovoga i zbog svega što se radi ovde zadnjih 12 godina, ako misle da će da se izvuku, ako se ikad išta budem pitao, i nadam se nova vlast koja bude došle promene, mora se odgovara za sve što se radilo, jer ovo što se radi je kriminal i zločin prema narodu. Ako je tvoj narod, treba mu pomogneš, a ne da mu otimaš vodu. Eto, toliko. A vi, momci, ja ću vam ostaviti telefon da pokrenemo prema ministarstvima sve da nam pokažu po kom to zakonu, ovo što je rekao profesor, a imamo i pravnike, krivična prijava, pa ne mora da to može i da čeka, ali doći će vreme da i zakon ovde zamane metom, što kažu. Tako da to je to. Ako ima još neko, vas se pitanje. Ima još neko da pita nešto? Ja bih htio samo da dobro jedan stvar. Ja bih apelovao na sve svoje sugrađane i iz okolnih mesta, da se ne razdvajamo više ni po strankama, da se, jer ovo je interes naših života i naše dece. Ja mislim da bi ovo trebali da učestvuju svi normalni ljudi, da jednostavno spasemo svoju zemlju i da spasemo budućnost i sebi i našoj deci, da spasemo vodu, da spasemo našu Moravu. Bez razlike ko, kako i o čemu misli što se tiče i stranačke pripadnosti bilo čega. Ovo je neki viši interes. I ovo bi trebalo stvarno da nas ujedini. Ako nas ovo ne ujedini, od nas onda nema ništa. Mislim da ne bi trebalo da pravimo razlike tako vrste. Što se tiče toga, to ste potpuno pravu. Doći će da neko vreme gde će oni što su odgovorni da odgovaraju za svoja zlodela. A mnoga su zlodela pravdena ovde. Ovo što se radi sa nama i što ovi ljudi rade, ovaj čovjek se toliko bahato ponaša. On ide na sred ulice, on vozi kamione na sred puta, znači da vi morate kao građanin da se sklonite sa strane i će da vas gazi čovjek. On je prvo slomio taj put, a onda pošto ga je slomio i uništio, ovako je napravljen, a onda on ide sredinom puta sa kamionom od 70 tona, mi moramo da stavimo sa strane da nas ne bi pogađali. Tako se oni ponašaju. I tako ja to javno kažem. Jer ako ne kažemo mi, pa ko će da, dok ne više čuti? Pa šta više čuti? Pa šta više gore možda ne da? Tako ne čuti. Treba da nas pogazimo, pa biju decu, pa onda da progovorimo. Šta treba da nam radimo? Niko, znači, ne zabranjujemo nikom ništa. Neka vozi kamionima koji imaju dozvoljenu nosnost. Neka kopa po procedurama i po propisu kako sme da kopa. A ne ovako nekontrolisano pregradi Moravu. On je ljudi pregradio Moravu, ne znam da znate. On je čovjek pregradio Moravu kamionom, sad ide ovako poprečno u korito Morave. Čovjek pregradio kompletno, ostavio samo kao crnicu, kao foto. Svi su pregradili Moravu. Znači, to je kataklizma šta nam se dešava. I to nema veze više ni sa stranačkom pripadnošću, ni sa ničeme. Dajte se spasimo ako hoćete. Rakiti gore pre 5 godina donela
država posle gomile protesta i poselile u gradovima da se brane reke, donela država rješenje da se povode cevi iz korita Rakijske reke, jer po zakonu nemaš prava da položiš cevi u Rakiti, u bilo koju reku. I taj isto jedan takav Zoran Rakić, gore koji je to gradio, kod nas u Pirotu ima izraz, kaže se Zulapanja. To neko baš nema mnogo mozga. To isti taj Rakić. Nastavio da radi. Posle svega što se tamo dešavao se rat. Tamo su ljudima upadali u selo, da vas sad ne plašim. Tamo su noću patrolirali bejzbol palicama, tamo se podmetale bombe. Voda je sve što imaju tamo. Vi mislite da je ovo to večno, to voda. Ostaćete bez vode. A to za politiku, to sam teo da kažem. I onda sam zvao tamo ljude, skupilo se nas 500, da izbušimo te cevi, da polupamo. Došli ljudi sa pneumatskim čekićima, sa ovim brusilicama. Tu su bili i levi i desni, i ovi pederi koji su protiv pedera, i vakseri i antivakseri. I kad braniš reku, tu nema veze da si levo, desno, da si političar, da li nisi. To je nešto što ujedinjuje ljude. Tako da to ko misli da se grebe o nekakvu politiku, a brani reku i bavi se ekologijom, njemu mesto ovde. Ja nisam zato došao ovde, ne zanima me ta priča, ovo nije stranački skup, nećemo o tome da pričamo. Ovde nas čeka, ako vi ne odbranite Moravu, ja samo kažem, nema ko drugi da je brani. Neće vam niko drugi braniti Moravu. Niko drugi neće dok mu ne dođe na vrata zlo. Tako da, ako hoćete, predlažem da se mi lepo zberemo sledeći put, da odemo lepo na mesto zločina, zakucamo na vrata tom Rakiću, odemo kod predsjednika opštine, pozovemo sve građane, pa ko došao, dobrodošao, ko neće, nek sedi kući, ako mu nije stalo do Morave, ako nije stalo do svog mesta, to je njegov problem. Eto, to je ono što ja vam mogu da obećam i puno hvala zbog ovog što ste došli u velikom broju. Imamo mi još jedan problem tu, uopšte okolina Paraćina, ogroman problem. Firma Transport iz Paraćina je pregradila ušće Crnice u Veliku Moravu. Ljudi su napravili put preko ušća, pustili su oni neku cev, ima tu neka cev, voda ide, jedva da ide tu, riba već ne može da prođe, nema šanse. I preko te cevi su napravili, nasipali su betone, neke ludila, neke, napravili su put. Ima tu jedan dečko, evo ga ovde, Uroš, kome su oduzeli 2 hektara imanja, uzurpirali su, kopali mu imanje, čovjek ih tužio, to je tu i stalo, gde je tužio, ima čovjek i papira, ima sve. Pregadili su ušće reke u reku, to ljudi da nije normalno. Ništa, ja predlažem onda se jače govorimo kada se sakupimo. U ovoj sali kad kažete, objavimo lepo i na televizijama svuda skup je tad i tad, najavimo gde ćemo da idemo, šta ćemo da radimo, šta ćemo da obiđemo i da pređemo s reči na delo. Ja sam diplomat geološki projekcije. U Paraćinu je jedan od, da kažeš, cena ovca koja non stop nekod treba da se ratuje protiv sekta jaka. Mi nikad u Paraćinu nismo skupili ovoliki broj ljudi. Evo, gospođa Nataša može da potvrditi nikad. Ja sam toliko ponosan na vas. Ja ću da vam kažem, mi u Paraćinu nas je bilo 43 pre neki dan na skup, kad su nas tukli po celoj Srbiji lomili 43 mojih sokolova od 25.000 koji živi u gradu je došlo. Mnogo sam ponosan na vas, ljudi, samo gurajte ovako, sve su mako mladi ljudi, samo gurajte ovo, dobijamo 100%, znači verujte mi, ovo je 100% naše, ovo nema dalje. A u Paraćinu, najde sad da vam kažem, kad nas baš najviše bude na 150. I baš kad neko pogine i na 150. Znači, može, ujedinit ćemo se i samo još više da se ujedinjujemo, jer ovo nam je zajedno.